nešto, jebote, ne, gdje si kupila to, šta, šta mu to znači ti zna? Masoni, znao sam. Čito sam. Gledao. Sidni, malo te kratka majica, vidim ti gače. Iz Indije. Što gače to su farmake? Nije, pa košulja jebi, ugojio sam se, ugojio sam se, svinja se ugojila. Gledao, evo, vidi. Viš. Kinder. Čekaj, iskreno sad nešto jebi, prije izabrala 100 kindera ili mene da vidiš? Izvini, so, ovi 100 kinder, jeli oni dolazi u the United States, ili dobim je samo kad sam tamo u... Znači, 100 United, 100 kinder jaja u United States ili Simi in Serbia? Oh, shit. Aj, lepo si, ponaša lepo priča, reci mi iskreno. Ratkoslava! Odgovori mi. Možda je treba 100 kinder. Sad ću ja da budem takav. Sad ću ja da budem takav pa ćemo da vidimo neke stvari. Bio sam dobar, ali dobar na jebe. Znači, tebi je bitnije 100 kinder jaja nego osoba kao ja. Dobar, pametan, šarmantan, zgodan, znam da tverkujem, imam puno jaja, sprdam se, gladan sam. Koji ti je moguće? Pre bi izabrala kinder jaja koje pojedeš i to je to. A ja ću ti ceo život pružiti na dlanu. Je li moguće da si izabrao 100 kinder? Sprda se, verovatno, pa da, sprda se. Sprda se. Se sprdaš? To je kamen da bi bratko slava. Šta kamen, bratko slava, nisam razumeo. Čekaj, ja imam med, ja ne znam... To ja sprdam! To ja sprdam! Sad dođe da se izvuče, fejkaš. Šta fejkaš? Ratkoslo, nema vez. Nema vez. I ja bi pre da vidim utku nego tebe, eto. Okej, skroz. Vatko! Sad ću da pojedem, bro. Nemoj da pojedeš što te mene je. Sad ću pojedeš. Kol puno. Alo? Pa! Jedeš kokoj! Pa ti prije to guska! Fli! Pa! Faj bodem! Smiri se, Cuki! Treat! Hoćeš treat? Imam treat!